Ćao ljudi! Ovog četvrtka u emisiji Skrolovanje momak od koga svakodnevno slušate najnovije vesti. U žižu domaće javnosti dospeo je kada je postao voditelj Prve televizije. Inače je Sarajlija, a karijeru je započeo u Republici Srpskoj ili, kako on voli da kaže, s druge strane Drine. Stefan Stanković je moj gost. Ćao i dobrodošao. Bolje vas našao i hvala na pozivu i veliki pozdrav svim tvojim gledalcima. E, drago mi je da ćemo moći da te upoznamo iz malo drugačijeg ugla putem tvojih objava. Iz tog, boj, snimat ćemo ti sa svih strana. Šalim se, predstavit ćemo te putem objava na Instagram profilu. Ono što je negde karakteristično za tebe je da si ti, kao što rekao, rođeni Sarajlija, žive u Foči. Tako. Potom si se preselio pre 2 godine, jel ne grešim? Da, recimo tako, početkom 2020. Da. 2020. Ovdje. U Beograd, da. Naravno, zbog posla. Da li su ti možda 2 najteža pitanja odakle si i gde se najlepše osjećaš? Definitivno. Ja sam krenula odmah s teškim pitanjima. Pa vidi, najlepše se svako osjeća kod kuće. Srce je tamo, to je kuća je tamo gdje ti je srce, tako da to je definitivno kada dođem kod svojih roditelja u Foču, tu mi je nekako najlepše. A odakle sam? Rođen u Sarajevu, odrastao u Foči, najveći deo ili svog, da kažem, ovih 20-ih sam živeo u Banja Luci, sada sam u Beogradu, tako da... Komplikovano pitanje, da ti kažem, ja sam idemo u sličnoj dalje situaciji, da, tako da, da, zaista ne volim kad me neko to pita, ali evo, volala sam. Ali barem znam gde mi je srce, tako e, da, to je, to smo rešili. Tako je, jako bitno. Isto što je meni negde, da kažem, zanimljivo je to i da ti nisi završio novinarstvo, ne. Pa eto, otkrij nam odakle pred kamerama i kako se rodila ljubav prema žurnalistici. Pa da, ja sam, nisam završio novinarstvo, upisao sam politikologiju u Banja Luci, odnosno političke nauke, ali sam kao mali odrastao, to jest čuvala me, jeli, osim roditelja naravno, Ćaletova sestra, to jest moja tetka, i ona je radila tada na radiju, posla je na televiziji, ja sam toliko mali negde gledao. Naravno, kada te neko čuo, on ti je manje više jeli uzor. I onda sam ja tako jeli zavoleo novinarstvo, medije, krenuo da radim kao klinac na lokalnom radiju. Posle, kad sam došao na fakultet, tu je već bila prva lokalna televizija, pa neka veća malo privatna, pa onda sve dalje i dalje. I tako da, samo se to ovako zahuktalo. Jeli, i kao tako jedno... ti dolaziš u Beograd, u ovu džunglu. Kako si se navikao, moram to da te pitam. Pa lepo, lepo. Beograd je grad koji definitivno prihvata svakoga. Tako da mi nije bilo se teško navići. Dolazio sam ja i kao mali, ovdje imam dosta rodbine u Beogradu i uvijek sam nekako negde u dubini podsvesti imao to da ću da završim kad-tad ovdje i eto ono, kažu kako zračiš, tako privlačiš, tako da sam je privukao u Beograd kao svoju za sada. Jeli, novu adresu. Da, novu adresu za sada. Pa vidjet ćemo, ja sam neko ko ne voli da planira i uvijek kažemo que sera, sera, šta god da bude, bit će, tako da ko zna. Ali za sada Beograd. Ne mrdam. Ne mrdaš, iako voliš da se seliš, to sam ovaj, pa, negde primetila. Takva mi je izgleda, takav mi je tako horoskop je zapisano, izgleda. Tako je zapisano, da. Da. Svaka ti čast, moram to sada primetim, dok te slušam, imaš super akcenat, jel ti je bilo teško da ga promeniš? I to je još jedno ovako teško pitanje, pa vidi, ja privatno, pošto sam iz Bosne, jel, pričam srpski jezik ijekavskog, isi sa ijekavskim dijalektom, tako da teško jeste privatno kada pričam. Ne trudim se nešto pravo da ti kažem pretarano. Neki kažu da zvučiš kao Užičani kada krenem da pričam ekavski, jel, ovaj bosanski, jel, naglasak. Tako da, ono, stvarno se ne trudim privatno. Na poslu, bože moj, moram, jel, nije mi to problem. Tu je prompter sa kojeg čitam i to mi je manje više kada krene kamera, kada krene ono crveno svetlo da sam u eteru. Samo prestane da postoji ovaj Stefan privatno koji priča malo bosanski. Bosanski, ovaj, onda ide Aleksandar. Onda krene beogradsko dete, bre. Da, znaš, da, da. I onda... E, a jel češće upotrebljavaš bolan ili brate? Bolan, definitivno. Bolan. Privatno bolan, zato što sam okružen ovdje ljudima koji su isto poreklom iz Bosne. Kažu, manje više svako od nas ima nekoga iz Bosne. Tako da ovdje ima dosta mojih, jeli, zemljaka s kojima sam okružen i po 24 sata sam na telefonu sa svojima i onda ono, ne možeš, prosto mi je neprirodno da ja sa mamom pričam gde si bre mama, kada ona kaže aj bolan, razumeš? Tako da ovaj, na poslu se trudim, ali privatno ne da, dakle, da pričam. Dakle, Jarane, kad ćemo u kafanu? Jezba. Hajmo da komentariše o prve fotografije. Dakle, to su one koje si objavio kada si postao lice Prve televizije. Da, da vidimo, tamo si fin, u odelu, sve, ništa. Znači, se ne plaši. Sad ćemo da ih komentarišemo, ajde, da vidimo.
Stefane, kao što sam negdje u najavi rekla, kada si postao novo lice Prve televizije, dakle, mediji su počeli, naravno, pišu o tebi, dospeo si u žižu javnosti i sad kolege sa portala su onako malo zavirili na tvoj Instagram profil, ko što sam i ja ovih dana, moram da ti priznam šta ću, tako mi je emisija. Da. I onda smo tu mogli da čitamo natpise poput ovaj macan će voditi vesti, ovako fin, na Instagramu, a na Instagramu bezobrazan. A dobro, mislim, to je sve. Kako je tvoja reakcija i generalno komentar? Iskreno, bili smo svi onako začuđeni, ceo PR team. Ja sam prvo, to jest moji drugari ili porodice su mislili da je to neko plasirao. Međutim, zaista nikome nije bilo, meni lično nije u interesu da takvi tekstovi se pojavljaju meni, s obzirom da sam neko ko je prezenter vesti, a ne voditelj nekog zabavno-humoristične emisije, razumeš, ili showbiz magazina, nemam ništa protiv toga, ali prosto ja sam neko ko se gradi u ozbiljnom, da kažem, jeli, nekom informativnom novinarstvu, tako da ono, to mi je bilo malo šok, ali posle smo bili u fazonu, svaki marketing je dobar marketing, nažalost ili na sreću, tako da okej mi je to sve. To si okej prihvatio, ali naprimjer ranije, kad pogledamo, kad se vratimo unazad malo u istoriju televizije, dakle, prezenteri vesti su bili zaista velike zvezde. Ne kažem da danas nisu, ali je li moguće da postanu putem društvenih mreža, putem evo upravo Instagrama zvezde? Pa vidi, da, iskreno da budem, meni je moj Instagram dosta pomogao i dosta me, da kažem, evo sad samo si spomenula ti portali, to me onako probilo malo da me neko primeti, da ne budem jedan u moru prezentera kojih je stvarno danas i previše i svako je danas prezenter i ole bolje izgledaš. Čast izuzecima, naravno, moje sve kolege cenim i poštujem, ali govorimo o nekim pojedincima, tako da dosta je stvarno danas i raznih voditelja i kolega i onda nekako se baš teško probiti u bilo kom segmentu. Ne kažem da je to pohvalno što je mene Instagram izdvojio, ali 21. vek je i ja sam baš sebi opis na svom Instagramu stavio not your ordinary news presenter. Tako da me ljudi ne očekuju od mene svaki dan slike iz studija, da ne očekuju od mene svaki dan neke ozbiljne postove sa cvikama, kravatom i košuljama. Ja prosto sam nova generacija voditelja, milenijalac voditelj. Mm-hmm. Tako da, hteli to ne hteli, morat će se ljudi navići, ali this is our time. Smatraju te mnogi jednim od najzgodnijih voditelja i verujem da ti je popularnost, da kažem, tako skočila posle pisanja, kao što i sam kažeš. Pa da, kažem ti. Verujem da je broj pratilaca porastao. Da. Kako protiče ta komunikacija sa ljudima na Instagramu? Pa da, mene su tada, kažem ti, ti tekstovi, ono, kažem, jeli, vinuli među te portale i to. I onda sam ostao, postao, jeli, zapažen među ljudima. Ali, sad, da li je to odmoglo ili pomoglo, ja nemam pojma. Samo znam, činjenica je da je to bio veliki marketing meni u početku. Ja se trudim da ne preterujem. Naravno, znam šta vodim, svestan sam ozbiljnosti i karaktera emisije koju radim, tako da ja sam neko ko ne iskorištava to, ali ne mogu da kažem da to prosto je... Ma prosto to je deo naših svakodnevnih života i ljudi trebaju da se naviknu da i voditelji vesti imaju privatni život, da i voditelji vesti idu u grad, da idu na plažu, da prosto živimo nekim svakodnevnim životom kao što živiš ti, Mika, Žika, Pera i Stefan. Naravno, baš tako. Dosta si aktivan na Instagramu, to sam primetila. Dakle, dnevno imate prisutan si. Trudim se. Pa da li možda, evo sad ako pričamo i o toj influencerskoj strani, da li ti donosi neku zaradu Instagram? Pa počelo je, da, definitivno, onako, može se lepo zaraditi, ko zna to sve da isprati, ko ima vremena. Ja stvarno imam vremena za neke malo neozbiljnije objave, u smislu nonšalantne objave koje ne zahtevaju puno vremena, truda, obrade i tako slično, ali sada da ja pravim neki influencerski sadržaj, ne baš toliko vremena, ali definitivno ko to ume lepo da izbalansira, može da se onako, jeli, uzme sa strane još nešto. Dok sam se pripremala za ovaj razgovor, pročitala sam u jednom intervjuu da si rekao da si u suštini ti spoj nespojivog.
Pa, u tom smislu, kako bi se opisao? Pa evo, zato sam sad kažem, ja sam to lepo opis u sebi stavio da ljudi kada uđu u Instagram da ne očekuju 1961. u javni servis i tako dalje, već da očekuju neke nove generacije voditelja. Mi sada kada uđete u BBC-evu stranicu jeli, gde oni promovišu svoje voditelje, vidjet ćete da ti isti voditelji vesti snimaju i TikTok snimke i challenge te, što se kaže, takozvane challenge, odnosno izazove da pričamo na našem, razne neke smisalice, prankove, jeli to. Tako da ja se vodim time da je televizija jedna živa stvar, jedna živa materija koja se menja, koja treba da raste shodno novim tehnologijama i novim generacijama pre svega. Ako se televizija gradi kao format blizak urbanoj populaciji, ja moram to kao neko ko radi na tom istom, jeli, na toj istoj televiziji da pratite iste stvari. Tako a šta da misliš, jel ljudi mogu dobro da te upoznaju preko Instagrama? Preko Instagrama? Jesi to ti? Pa da, ono što ljudi vide na Instagramu, to sam ja. Malo možda ušminkano, ali to sam ja. Definitivno ja ne marim dokačim sebe ni kada ispadnem ovakav, ni onakav, ni kad se smejem, ni i kad imam svoje neke, jeli, da kažeš, faze tužne ili nešto, podeli možda neki stih, neku frazu, nešto. Prosto ono, sve što mi se desi tokom dana ja to plasiram, ali gledam da ne spamujem, što kažu mi mladi, jel? Mi mladi. Razumemo se, da ne kačim sve i svašta, ali vidjet ćete kod mene i istorije iz izlazaka, istorije sa posla i ozbiljne stvari i porodicu i prijatelje i tako je. Da, mogu ljudi dosta upoznati preko Instagrama. Ne glumim, što se kaže. To je jako bitno. Ne filteriše. Nisi pozer sa Instagrama. Pa, mislim, zavisi iz kog ugla gledaš. Neko će reći da jesam, ali... A dobro, nisu samo pozerske, dakle, zaista imaš različit. Trudim se onako da to bude sadržajno, ne opterećujem se. Sad ispade pričamo o Instagramu već 50 minuta kao da od toga živim i živimo, ali nemam pojma, ja sam stvarno onaj pravi milenijalac. Rođen u 90-im i to je prosto, ko kaže da može bez toga, mislim da laže. Vara se. Da. Hajmo na sljedeći post, a to su fotografije sa tvojim kolegama iz jutarnjeg programa. Da, da, da. Pa hajde da pogledamo kako se vi to družite. Stefane, evo, pošto smo nasmeli, nećemo da prekidamo, da se uozbiljimo, da kažem kako si spreman na sljedeće pitanje. Da, samo daj. Jel ti je neobično što smo u stvari, da kažem, zamenili uloge, što ja tebi postavljam pitanja, si gost, jel ti to neobično? Pa ne mogu da kažem i slagao bih kada bih rekao da jeste, zato što nije mi prvi intervju, ali nekako nemam pojma, iskreno više volim da budem sa te strane nego sa ove. Ja isto da ti kažem. Ajde, daću ti, ajde, dozvolit ću ti ovaj put. Ajde, pustit ćeš me. Sad smo pogledali ove fotografije i verujem da je svima zanimljivo kako izgleda realizacija jutra i sa kim se najviše družiš od kolega? Kako to izgleda iz vašeg ugla? Pa, iskreno ti kažem, nekako ja nemam vremena da se družim puno sa njima na poslu, jer mi svi dolazimo u određeno vrijeme, zna se kad se ko šminka, ko pere kosu, ko se kad oblači, onda dok ja vodim vesti, oni su na pauzi, dok oni rade, ja sam oko pripreme vesti angažovan, imamo možda malo vremena, onih 10 minuta kada su reklame, da se uglavnom to bude za promociju za mreže, tu dolaze naši zaposleni u sektoru promocije koji nas slikaju i tada imamo nekog malo vremena za druženje, to su kolega Miloš, Anđela, Filip, Marijana, koleginica sa vesti i Sanja, svi se mi nekako družimo, imamo taj neki prijateljsko, bratsko-sestrinski odnos, ali evo da kažem da mi je generacijski najbliži Miloš i Sanja, mi smo generacija 9-2. Da, vidjela sam i tu ovio na Instagramu. Mi smo generacija dominacija, što kažu, Anđela i tako. Pa lepo, da. Uglavnom stignete svakodnevno, vidim i na profilu prve da se uslikate i lepo je da vas upoznamo iz jednog drugog ugla. Pa trude se, da. Prva dosta ima dobru promociju, moram da priznam, i oni i da kažeš igraju na tu kartu promocije tog nekog opuštenog odnosa između voditelja. I ako ste primetili, svi naši voditelji i u jutarnjem i u ostalim našim emisijama zabavnim se trude da imaju taj nepristrasan odnos i taj neki pristup međusobni i prema gledalcima da ne bude ništa ni previše ušminkano, ni previše, da kažeš, po PS-u, nego onako kada te gledalci puste u svoje domove da osjećaju kao da si njihov. Lepo, mislim da to i postižete. Nadam se. Sad, svedoci smo velikih transfera
da kažem, i zvezda u ovom našem svetu, ali pre svega u tvom voditeljskom. Pa eto, sad me zanima, ne znam da li ćeš biti raspoložen da govoriš na to pitanje, ali zanima me, pošto verujem da mnogi i malo napumpaju cifre za koje prelaze sa određenog medija na mediji, pa eto, u kakvoj si ti situaciji bio kad je reč o tim transferima? Pa siguran sam da kao i u svakoj sferi, ne samo u voditeljskoj, ima dosta, što ti kažeš, napumpavanja, jeli, priče oko transfera i oko iznosa istih i oko uslova i oko šta ja već ne znam šta već. Ali ja iskreno ne volim da pričam o tome i smatram da i ne treba da se priča o tome koliko ko zarađuje. Svako je, da kažeš, produkt za sebe i svako se proda onoliko koliko on ume da se proda. I s druge strane, onoliko koliko on vredi. Jesi ti zadovoljan svojim angažmanom? Ja sam prezadovoljan, stvarno ne mogu da grešim dušu. Prva je moja medijska kuća koja je meni izašla u susretu i izlazi u susret kada god to treba i zaista bilo bi glupo da kažem da je nešto suprotno. Ali što se tiče transfera, ja o svom ličnom ne pričam ni sa najbližim prijateljima, a kamoli s javnošću. Mislim, nemoj da shvatiš ništa lično, što ja sad tebi nešto neću da kažem. Zato sam ti rekla, ne znam da li ćeš da pristaješ da mi odgovoriš. Mogu samo da kažem da se dosta ovako generalno u srpskim medijima to onako napumpava, da to nije baš tako kako izgleda i da to nije baš taj sjaj kojim se to svi pojedini kolege žele predstaviti, ali definitivno ja volim svoju profesiju i ne radim to, mislim, ne mogu da kažem da ne radim zbog para, mora da se živi od nečega, ali prvenstveno to je ljubav pa sve ostalo. Ali dakle, složit ćemo se da neke kolege ipak sebi dižu cenu sa tim, da kažem, velikim transferima. Definitivno. Sad, ono što je nekako uvek kada kažemo voditelj vesti, mene zanima da li ti možda težiš da li ti u stvari sljedeći korak posle prezentera, posle posla prezentera, da tako kažem, uređivanje vesti. Pa, i misliš li da bi ti bilo lakše da prezentuješ nešto što si sam priredio ili ne? Pa da, ali nije to jako, jako jedan zahtevan, odgovoran posao. Urednici su osobe koje imaju svo breme vesti na svojim leđima i jako veliki pritisak i ja im se nekada stvarno divim i skidam kapu i ovim putem pozdravljam sve svoje urednike. Biti urednik i voditelj u isto vrijeme je onako možda nešto jako, da kažem, preteško i zahtevno. Nisam neko ko je puki čitač vesti, ja tu dosta i pomažem kolegama oko pripreme istih i ne marim ni otići na teren ako treba, ni uključiti se live sa terena, ali u ovom trenutnom trenutku moje karijere sam voditelj vesti, vidjet ćemo kako se dalje budu stvari odvijele. Ne vidim sebe u nekoj dalekoj budućnosti kao voditelj vesti, već kao možda autor neke svoje emisije, ali ja uvijek kažem o tom potom. A jel ti nedostaje taj terenski rad? Pa ne. Ne, zato što je to hleb sa 9, ne 7 kora i jako dobro znam koliko je to teško i koliko su reporterski dani onako meni bili jako mučni, ali tu sam ispekao zanat. To mora svako da prođe. Voditelj da budeš, ne možeš da dođeš tek tako, ja ću da budem voditelj, nego da prođeš bukvalno od pijačnih tema. Moj prvi stand-up, ja nikad neću zaboraviti, je bio sa groblja. Stand-up za one koji ne znaju, to je kada se javljaš s mikrofonom za vesti, kažeš ja sam Stefan Stanković za te i te vesti i s groblja u mom slučaju je bilo. Šta se desilo? Tako da nadam se da se tako neće završiti. Neka sakrana tragedija, šta je bilo? Bila je nešto tema oko cena grobnih mesta u Banja Luci, ne držim je za reč. Znači nešto je bilo analitično. I ja sam se pravio tu temu, analizirao, bla bla bla, i onda sam na kraju završio sa javljanjem sa groblja. I to je bio moj prvi stand-up. Onda ne pričam pijačne teme, cena povrća. Ti kažem, dobro ti je krenula karijera posle tog groblja. Da, da, cena povrća. Ja sam sa 20, verovala ne, godina, već bio reporter iz Skupštine u Republici Srpskoj kod nas u Bosni. Tako, ali radio si i zabavu, je li tako? Pa onda jedno vrijeme sam prešao u zabavu, radio sam neku tu dnevno kao entertainment emisiju. Slično naših 150 minuta recimo na prvoj. I tu sam, mogu reći, dosta ispekao zanat jer pravi, isto kao pevač, ovi pevači vole tu kliše rečenicu, svaki pevač treba da zna da peva svaki žanr. E tako i ja kažem, svaki voditelj treba da pliva u svim vrstama emisija. Ja sam počeo u informativi, pa sam bio u zabavi, pa opet informativi, pa opet sam bio u zabavi i evo sad opet u informativi, tako da ko zna.
ko zna gde ćeš... Ja sam jedan dupli vazduh u horoskopu, tako da sutra kad budem vodio neku sportsku emisiju... Onda ćemo ponovo da pričamo. Začuditi. Da, ili komentari sa ove ninja ratnike. Da, ne bi meni to čudelo, verujem. E, ali, od mene. Dok si bio još mlađi, bavio si se i modelingom. Tako da, sad sam ja iskopala jednu fotografiju. Nemoj da mi ode mi gost iz emisije. Pa nije ovo tako strašno, ajde, imam ja ajde. Još nešto drugačije. Sačekaj ću da prođe. Šalim se. Dakle, sad gledamo jednu fotku kad si bio mali i jednu kad si imao 12 godina. Možda. Stefane, zanimljiva mi je ova fotka kad si imao 3 godine, dakle ova mlađa, kad si bio mlađi. Uglavnom, pronašla sam jedan ispod te fotografije komentar na kome piše da su znali da će od tebe postati nešto, a ti si na to odgovorio konjina, eto šta. Eto, to sam ja, da. Mislim, sad će ljudi reći, evo ga, voditelj vesti, kako priča, kako se ponaša. Ja mislim, ono, nek baci kamen, ko što kažu, ono, ko je bezgrešan, isto tako, šta sad ja treba da glumim non stop uštogljenog nekog lika, ozbiljnog, kad ja to nisam. Nek digne dva prsta, on neko jeste, jel' tako? I svesni su svi oni koji me poznaju i koji rade sa mnom da sam ja takav, ja na ekranu kada se upali kamera, kao što sam malo pre rekao, prestajem da budem ovaj detinjasti Stefan i postajem prezenter vesti, predstavljam svoju kuću u najboljem mogućem svetlu. I privatno čak to što se ja tako nekad zezam i sve, to je prosto ljudski i to je prosto sve ono, da kažeš, prirodno. Ja ništa ne psujem, ja nigde se ne slikam sa alkoholom, čašom alkohola u ruci, bez majice, ovo ono, to je sve prosto svakodnevni život. To si jednostavno ti. Ali kad evo malo ovako opuštenije ćaskamo, da li imaš neke anegdote tokom čitanja vesti? Jel ti se desila neka situacija? Pa nije tokom vesti, mislim desilo mi se, to su neke gluposti tehničke sve koje gledalci možda ne bi shvatili. Aha. Ali dobro možda ovo bi da, kada smo imali komunikaciju sa voditeljima iz jutra, ja sam jedno jutro toliko ustao, ne ispava, nisam prosto znao ja kako se zovem, a ne kako mi se zovu kolege. Pazite, ljudi, on ustaje u 5, jel' tako? Pa pola 5, 4, 5, zavisno kako kada. Dakle, morate da imate to na umu. Da, i onda sam ja kolegu Marijanu i Filipa oslovio Anđela Miloše. I to ne jednom, nego 3 puta. Da, i onda su mi producenti rekli, jel' ti znaš kako se zovu kolege? Ali ajde, to je ono nekako i razumljivo s obzirom kad se ustaje, ali kada sam u Banja Luci radio emisiju, tu uživo emisiju zabavnu, gosta sam ne jednom, nego više puta oslovio Dragane, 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 da bi čovjek meni upao frke, rekao, nisam ja Dragan, ja sam Miloš. I ja da se ne znam kako da se izvuče, ja sam tu počeo nešto petljam, a rekao, pa znate kako imamo mi dosta Dragana ovde, i on kao ono čovjek koji gde dođe, kao odok. Tako da, ono, dešava se, dešava Bože moj, to je sve. Dešava se, svi smo mi ljudi otkrivi. Da, i kažu ljudi, ja, vama je super, stanete, čitate, pa dođi, brate, i čitaj. Evo, dođi, naravno, evo ti moje odjela, ako je to tako. Ne sme se slovo pogrešiti i meni se naravno desi kikseva jer dosta koncentracija odluta, nije to jednostavno, ali to je sve živi program šta da se radi. Naravno, to nema, su čari živog da, programa. Da ti kao je seci u montaži, nego to je što ode, to je što je. To je što je, tako da ovo je isto što pričamo, da ti kažem, to je što je. Ali izdržat ćeš, ajde, nisam toliko strašna, jel da? Pa nije. E, ali možda sad sljedeći natpis koji sam našla, odnosno podelio si sa svojim pratiocima na Instagramu jedan intervju koji dobro. Je meni bio zanimljiv zato što je naslov glasio samo prvi poljubac je bio sladak. Da li je to zbog pesme ili... Ja se iskreno kažem to intervju i ne sjećam, to je neka 2013. Ja nemam pojma, to je novina kod novinara iz BiH, izvukao iz konteksta, pravo ti kažem, nemam pojma iskreno. Dobro, ali sigurno znaš da li je prvi poljubac bio sladak ili ne? Ne, to je, ne. Ja mislim da svaki poljubac i veza i odnos je samo treba da ide na bolje, a ne da se vraćaš na onaj prvi. Da, to mi je suludo ko kaže kao prva ljubav zaborava nemam, daj majke. I sad, ajde, moramo... Što ste onda raskidali? Pa i jeli. Tako je, kad pričamo o ovoj temi, verujem da će sve naše gledaoce, pre svega ove nežnijeg pola, da zanima da li je Stefan Stanković u vezi ili nije.
Ispred me čeka žena i dvoje dece da... Znali o voditelju da, vesti. Šalim se, glupo bilo. Mislim, ne glupo bilo u smislu da nikad ne bude, nego u ovom trenutku mi to zaista ne bih mogao da ishandlujem, što se kaže, vezu, brak i decu, bože sa... Dakle, ne, posao zahteva mnogo odricanja. Sada je trenutno posao, nemam vezu, nemam devojku, nemam ženu, nemam decu, nemam ništa, nikoga. Ništa vanbračno, ništa bračno. Koliko ja znam, ne. Šalim se, nemam nikoga. Dakle, ljudi, ipak je fin, dečko, nemojte više, molim vas, naslove bez obraza na ovo, ono, evo, predstavili smo ga iz jednog skroz drugačijeg ugla. Crveni se kao ovaj znak vaš ovdje. E, ali kad si u vezi to, da li taj segment objavljuješ ili nekako pa ne, to kriješ nikada. Od javnosti? To je možda prva veza da je tako bilo transparentna u srednjoj školi, posle ne, prosto nekako sreća voli tišinu. I nekako baš se vodim time da ono što tiše i što intimnije od taj segment života držiš za sebe nekako da će duže da opstaje. I to se pokazalo ne samo u ovom slučaju, nego u slučaju i okoline i ljudi generalno. Možda nisi bio sad iskren, možda on ipak ima vezu. Sada trenutno ne. Šalim se. Rekao bih da imam, ali ne bih obelodanio to javno. Dobro. Okej, ja cenim iskrenost kod mojih gostiju. Ja sam samo iskren i ta iskrenost me dosta ovako koštala i brzopletost na jeziku, ali... Šta još nikad ne bi objavio na Instagramu, osim ove, da kažem... Ne bih nikada objavio fotografiju sebe kada ustanem, to definitivno. To. Ja se svojim šminkerkama na prvoj zaista skidam kapu kako oni uspiju da naprave čoveka od mene ujutru. Ja sam neko ko onako malo jako spava, jako imam lagan, težak san, hoću reći, teško zaspijem i to onda ujutru dođem kao sa onaj stažista sa snimanja Živi mrtvaci serije, razumiješ? A kad bukvalno, legneš, čoveče? Pa jako kasno. 12? I onda, pa i kasnije. Dakle, spavaš 3-4 sata? Da. I onda, pa imam dosta problema. Ti kažem, super, danas izgledaš. Sreće, pa smo malo kasnije. To nisam ja, to je moja šauma, što kažu. Tako da, ono, ne bih to nikada objavio. Zaista, nešto sam ja kompleksiran to, nego zaista ne želim da ljudima stvaram traume. Dakle, te slike su za ličnu arhivu, to, ne idu na... To si ne slika, bre, kaki. To je ništa, nikada ne bih objavio. I ne bih objavio nikada slike, ne znam, iz provoda možda, jer ono tu ne prosto što je neumesno, pa mislim da i na kraju kraja neumesno je da meni neko kao voditelj vesti ne priliči da ja kačim slike iz kafane. Mislim, nije da ne odem, da se ne lažemo, odem kao i svako, ali prosto to je taj deo koji eto, ne slika. Sad ćeš ti možda malo da se naljutiš na mene, ali dobro, nadam se nećeš napustiti emisiju i studio, ali ja sam našla jedan snimak. Pijani snimak, ajde možda ga tako oslovim, da. Ajde da zajedno pogledamo. Ajde. To su već, ono, to stvarno nije fair što radiš, ali ajde, ja sam rekao, ostaću do kraja samo zato što sam kolegijalan, neću da pustiti snimanje. Hvala ti, divan si kolega. Šalim se, pa ne, to je prosto neki stari snimak iz fazon 98. Ono, šalim se, nije 2000, se ne varam, možda 13. Tu sam još bio na studijama i to su bile neki challenge na Instagramu, jel, kao svaki klinac. To sam želio ipak nisam uspjela da bukvalno glupiranje, obično da kojem evo vidim sada ne priliči. Sad ću posle toga, hvala što si me podsjetila, da odjedem da malo pročistim svoj Instagram jer ljudi može svašta da se sad nađe. Sad izvišeš dosta slika zbog mene. A? Sad ću to sve ovako malo da jednu čistku napravim, tako da nemam, mislim ne znam šta bi ti rekao, to je prosto ono, ja nisam znao da to izazov. Postoji uopšte kod mene na Instagramu, ti nisi to sad pokazala. E pa eto, šta ti kažem, ja sam se pravi novinar, kako se ona pripremila, viš? Ajde, sad ću malo da te pitam ono što ti voliš, verujem. Šta? Primetila sam da vodiš zdrav način ishrane, vidiš kako se razumemo. Eto i to je našarena laža, nemam pojma, samo možda tako deluje da vodim, mislim, pazi, vodim zdrav način života, ali ne preterujem, ne opterećujem se. Nije sad da ja vagam ujutro hranu, nije sad da ja ne jedem picu nikad, nije da sad da ne jedem čizburgere i tako to, ali prosto, ako mogu, poješću radije salatu ili neku piletinu, nego da pojedem hleb i, ne znam, picu, pastu, pitu, nešto to. Genetika je dosta tu zaslužna, moji su i ono su porodice svi jako visoki, ne znam, tako da
mislim da sam dosta zahvalan genetici više nego pravilnom načinu života, ali nije ni da saživim nezdravo, što se kaže. Mm-hmm. A da volim da jedem, to da. To da, voliš to da jedeš i voliš da putuješ. O putovanje možda najviše volim na svijetu, da, ali prosto nije niko Rockefeller da sad svaki mjesec negde ide, ali ono, uštedi se, jeli, a što se tiče hrane, tu ono, baš uživam, baš ono, slatko obožavam, to mi je možda najveća, da kažem, greh, ali... Da, a pa dobro, moramo neki greg da imamo. Ne možemo da budemo svi savršeni, jel? Koja je sljedeća destinacija koju planiraš da posjetiš? Sljedeća destinacija planiram sa bratom da idemo na Kostariku. To je njegov plan bio, da on je više video tamo neke da su dobre žurke, da je dobar provod, pa tako da najverovatnije ako se ne potroši u međuvremenu dosta. Sad smo bili baš u Amsterdamu, brat i ja, pošto sam raskinuo sa devojkom i trebao mu je neki detoks što se tiče, mislim detoks, bože, da prosto malo zaboravim. Relax od svega, da. Da, lek, antidepresiv jedan. Bravo, da. Tako da na moj predlog smo otišli u Amsterdam i nismo se pokajali. Amsterdam je onako zaista grad, ono da nas je oduvao, nas je koliko je dobar grad, zaista. Jel vas je korona malo sprečila? Pa da, dosta je bilo onako tu caka, ne možeš ovde, moraš se testirati svaki dan, ne možeš tu, tako. Ali mislim, mi smo uhvatili taj zadnji vikend, posljednji koji je pre ovoga lockdowna novog i bilo nam je lepo, a sad vidim da i nije baš tako lepo u Amsterdamu, da je sve opet zatvoreno. Pa dobro, valjda će do sljedeće destinacije. Mislim da će se ova noćna mora završiti uskoro, zvana korona. Da. Samo je bitno da se svi pazimo, da se vakcinišemo, da poštujemo mere koliko toliko, ali život mora. Ja razumijem ljude koji prosto su siti svega ovoga i kojima je svima preko glave i mera i svega, ali evo još malo i mislim da ćemo da pobjedimo. Izdržimo ljudi, da. Stefane, hvala ti mnogo. Hvala tebi na pozivu, hvala svima koji ste potrošili ovih 20 minuta na ovog lika. Ili možda duže, nismo sad sigurni koliko smo častali. To ćete vi montaži, znaš kako onaj Čika kaže. Da, da, da. Tako da, ništa, hvala ti. Vi ne zaboravite da nas subscribe-ujete ukoliko niste do sada i tamo pogledate i ostala scrollovanja, naravno sa zanimljivim gostima i influencerima, ali i druge formate kompanije Večernje novosti. Ćao, do sljedećeg četvrtka.